U četvrtak su odbojkašice Sloge 0-31 dočekale ekipu Lotusa iz Čačka i odigle odličan meč, zabeleživši maksimalnu pobedu rezultatom 3:0. Već u subotu ovog vikenda odigrana i zaostala utakmica protiv ekipe Sokolice iz Zvečana i ponovo su odbojkašice Sloge rešile utakmicu rezultatom 3:0 u svoju korist. I hteo bih da se zahvalim samo domaćinu na zaista jednom izvanrednom gostoprimstvu. Čestitam devojkama na pobedu, bili su bolji danas. Utakmica je trajala oko 50 minuta, a ni u jednom setu se nije dovodio u pitanje pobednik. Svežinu u igru davale su i dve mlade igračice od skoru u ekipi koji su ubitačnim servisima osvajale poen za poenom. Pa pobedili smo obe utakmice 3:0 i to nam je mnogo su nam značile te dve pobede zato što u prvom delu sezone imali smo skoro sve poraze. Mnogo znači zbog samopouzdanja i nadam se da ćemo nastaviti ovaj niz i u nedelju sledeću. Jesam, dobro sam servirala, ali imala sam par grešaka na servisu, ali nisam toliko zadovoljna svojom igrom, jer pre svega kad se igra protiv ovakve ekipe koja je, mogu da kažem, loša, teško je naći motiv za igru i onda naša igra nije bila toliko dobra, ali svakako rezultat je bio bitan na ovoj utakmici. Uglavnom svi iz kluba imamo jako dobar servis i to nam je nekako najjače oružje. Pa moramo još da dobijemo za opstanak, ali dobro smo počeli, svakako znači dosta. Da li se Sloga 0-31 probudila iz letargije i da li će imati vremena i snage da pobegne sa pretposlednjeg mesta, odnosno obezbedi opstanak u drugoligaškom društvu, razgovarali smo sa trenerom Ojdanićem. Na prvom mestu čestitao bih što se tiče ove poslednje utakmice ekipi Sokolice iz Zvečana na fair i korektnoj igri i to je trenutno ono što su oni pokazali. Naravno da to nije dovoljno da zabeleže bolji rezultat. Hvala vam na čestitkama za ove dve pobede. Zaista smo radili na tome da krenemo, da kažem, sa te jedne pobede, da zabeležimo što više pobeda u ovom drugom delu sezone. Mi smo i u prvom kolu drugog dela odigrali utakmicu protiv Napretka u Kruševcu izuzetno kvalitetno. Izgubili smo utakmicu 3:1, međutim veoma lako je moglo da bude i obratno. Tako da od te utakmice faktički smo mi krenuli u nekom uzlaznom putanju što se rezultata tiče, odnosno što se tiče samog rada i na treninzima, tako da se to i odražava na rezultat. U četvrtak smo odigrali protiv Lotusa, izuzetno kvalitetno, pobedili smo 3:0. Kažem, ova utakmica je više bila onako, ajde da kažem, neki malo jači trening, bez namere da u bilo kom smislu omalovažim ekipu Sokolice iz Zvečana, ali nama pobede u svakom slučaju trebaju, bitne su nam za ostanak u ligi i trudit ćemo se da u svakoj narednoj utakmici pružimo naš maksimum, a mislim da kad pružimo maksimum sigurno možemo da pobedimo sve utakmice do kraja. Sledi nam period veoma važnih utakmica, gostovanje protiv Tehničara u Kraljevu, pa onda imamo dva domaćinstva ekipi Novog Pazara, odnosno ekipi Novog Pazara kući i Tare iz Bajne Bašte. To su nam direktni konkurentni. Zapravo svi u ligi su definitivno konkurentni za ispadanje, odnosno za ostanak u ligi, tako da trudit ćemo se da pružimo naš maksimum da cilj koji nam je prevashodan, zadržimo status drugoligaša, ispunimo. U poslednjim utakmicama ekipa je bila najzad kompletna jer su sve studentkinje bile u sastavu, što se odmah odrazilo i na rezultat. U prvom delu sezone smo odigrali, ja mislim, svih 11 utakmica bez studenata, odnosno bez igračica koje su prilično iskusne i koji donose ovde određen kvalitet i energiju i koje znače veoma svojim iskustvom da budu prisutni na svakim utakmicama. Trenutno su studenti tu, nadam se da će u narednim utakmicama, koliko im to obaveze na njihovim fakultetima budu dozvoljavali, moći da pomognu našoj ekipi, eto da ostave neki zalog za budućnost, za ove generacije koje dolaze da se takmiče u drugoj ligi Grupa Zapad. Najveći problem u sastavu ekipe je veliki generacijski jaz, pa tako devojke koje su sada na studijama imaju potporu u igračicama koje su 5 do 6 godina mlađe, a bez iskusnih igračica Sloga 0-31 teško može izboriti opstanak u drugoj ligi. Sljedeću utakmicu Sloga 0-31 igra u Kraljevu protiv Tehničara. Dobar rezultat sa ovog meča povećao bi šanse za opstanak.